angeli. Angeli. Niko gra, traje to koji zamišljate, a tek prijatelj, što tu se stekne i osvojite, čak i kad li je tu, uvek osjećaš da dušu poklanja svu. Anđeli bit će tu, pored tebe, kada zatreba. Iskrena ljubav ta, nas čuva, od svih umova. Čak i kad mirno je, nikad ne znaš, gde se problem krije. Veruj da možeš sve, uz njih, osmeh budi se. Opasne prečice. Gramatika nalaže da tačka i veliko slovo moraju da postoji, ali uz pomoć njih se zavodi i red. Kad se jedna faza vašeg života završi, nekad se čini da počinjete od nule. Šta li se to tamo događa? Momci iz naše škole igraju košarku protiv Srebrne akademije. Zvuči zabavno. Hajde da vidimo. Tako je, super. Svi znamo koliko je teško da odemo, ali svima su potrebni poverenje, integritet i podrška onih oko nas. Hajde, Matthew, ne ponašaj se kao plašljivko! Bravo, sjajno dodavanje! I ponekad, kad vam je potrebno, treba imati prijatelja koji drži stvari pod kontrolom. Andrej će totalno da ih razbije. Da, tako je brz da neće ni da vide lop. Ma daj! Dobro je, vreme je isteklo. Srebrna akademija je pobednik. Tako je! Idemo! Bravo, momci! Kakav tužan prizor. Zar ti nisam rekla da je Andrej košarkaška katastrofa? I si se spavao? Koštao si nas pobede! Poklonio si im pobedu! Trenuci u kojima se stavi tačka na lošu situaciju mogu da budu olakšanje. Ali kad se ponovo otisnete, izgleda kao da idete uzbrdo. Tada možda posegnete za opasnim prečicama. Dao si sve od sebe, Andrej. I zapamti, to je samo utakmica. Da, ali utakmica ispred cele škole. Napravio sam budalu od sebe. Misli o tome kao savladanoj lekciji. I ja ne mislim da si budala. Sigurna si? Šta pričaš? Video sam te kako slušaš one blesave devojke. Stvarno? Misliš da sam ista kao one? Ne, nisam to rekao. Dobro je što nisi. Možda je bolje da odem kući sama. Imaćeš vremena da razmisliš. Jennifer! Bravo, Andrej. Sad najbolja devojka u cijeloj školi neće da priča sa tobom. Jadni Andrej. Samopouzdanje mu je poljuljano. Ponaša se kao dete. Treba da zauzme stav, kao ja. Dosta nam je tvojih mudrosti za sada. Zapamti da te je ova osoba pobedila više nego jedno. Da, a isto važi i za tebe, anđele moj. Ej, ti. Prijatelju, dođi. Ko je to? Nikad ga nisam video. Poznajemo se? Još ne, ali mogu da ti budem najbolji drug. A? Ti si neki klovn? Stani malo, zaslušaj me. Primetio sam da si se svađao sa devojkom. Nismo kako se svađali. Kako kažeš? Ali recimo da tokom utakmice nisi ostavio najbolji utisak. Istina. Devojke ne vole gubitnike, ali nije svako rođen da bude šampion, jel tako? Pa je ljudima poput tebe i mene potrebna pomoć. Reci mi ko si? Niko, samo momak koji hoće da pomogne. Kutlje iz bilo koje od ovih flašice i bacat ćeš kao Michael Jordan. Ali šta je unutra? Nešto posebno, toga nema u prodavnicama. Zato što je ilegalno? Šta te briga, važno je da deluje, zar ne? Ne, sigurna sam da taj zlikovac samo hoće da otruje Andreja. Smiri se, pala si u vatru. A? Odluči se, nemam ceo dan. Razmisli pa mi javi, doći ću sutra u isto vreme ako odlučiš da hoćeš.
Neće Andrej to ni da pipne, jer nije blesav. Decu uče da nikad ne uzimaju slatkiše od nepoznatih. Možeš li da veruješ koliko je taj tip drzak? Ništa ga ne sprečava da proba. Tako mi je drago što neću morati da ga odgovaram od tog glupog otrova. Ali ja moram da navodim na pogrešan izbor. Ne, ne možeš ovog puta da ga teraš na pogrešan izbor. Opasno je. Ne znam o čemu pričaš. Zar si zaboravila da sam đavo? Ne, nažalost nisam. Raf! Čekaj, reci mi kuda ćeš. U sobu izazova. Pre nego što ti to uradiš. Ti to mene izazivaš? Navali. Da li ti takmičenje u surfovanju odgovara? Pobednik je onaj koji prvi stigne do bove, kao i obično. Ali ti ovog puta ne dam da varaš. Nećeš da me pobediš samo veštinom. Izgubit ćeš u svakom slučaju. Vidjet ćemo. Moć brzine. Vidimo se kod bove, pužu sporaću. Brza kao i obično. Imam ideju koja možda upali. Ako ću da je pobedim, potreban mi je ogroman talas. Moć tela! Savršeno! A sada dobacivanje vodom. Skoro sam tamo, ali ne mogu da verujem Sofisu. Evo mene! Mogla bi da saroniš ako nećeš da te potopim. Šta sada radim? Stižem na vrh! Ako se ne sklonim, talas će da me smrvi. Anđele, talas te je sklonio sa daske. Smeh ti ne pristaje. Sjajno! Da! Pobedio sam. Dobro, da vidim. A ovog puta nisam morao ni da varam. Ako tako kažeš. Pravila su jasna. Prvi koji dodine bovu pobeđuje. Prosto jednostavno. Prvi potez sa Andrejem je moj. Nemoj, Sulfise, ne pomišljaj da ubediš Andreja da kupi taj otrov. Ne bih mogla da ti oprostim. Ha? Nastavit ćemo posle odmora. Hej. Stvarno si još ljuta na mene? Nisam ljuta, samo sam razočarana. Uopšte mi nije stalo do te glupe, znojeve igre. Andrej, izgleda da je sutra revanš protiv Srebrne akademije. Da? Pa, šta hoćete od mene? Pa potrudi se da ne zabrljaš. Biće ti žao! Savršeno! Trenutak gde se umešam. Sad, kad je Andrej uznemiren. Tačno, kad je najgore, loše ideje izgledaju najbolje. Andrej? Aha. Sačekaj. Aha. Ti si Andrej? Neni kažeš. Nego šta, potpisat ćeš mi majicu? Ja, ali ja sam samo gubitnik. Gubitnik? Nema šanse, šališ se. Šta on to radi? Da li si ti bio na utakmici? Ukrali su mi loptu u poslednjem minutu. Da, znam, tako se zalomilo, zar ne? Inače, Jennifer... Kakve veze Jennifer ima s tim? Nikakve. Reci mi. Pa, ona je jedna od najpopularnijih devojaka u školi. Mnogima se sviđa, lepim tipovima, pametnim, jakim. Da, pa šta? Izabrala je tebe. A ona nikad ne bi izašla s gubitnikom. Da. Ne, moram nešto da uradim. Nemoguće da si gubitnik. Znaš šta? Treba da razbijete srebrni tim. Samo nemoj da uprskaš. A? Taj tip je u pravu. Utakmica je sutra, a ako se izblamiram, Jennifer će sigurno da me šutne. Možda uzmem ono piće od tipa ispred škole. Ne mogu da verujem da će to da uradi. Beznadežno je nesiguran. Dobro, Munjo. Jedva čekam da probam nove aplikacije za ovo. Uri! A! Raf, šta je bilo? Potrebna mi je tvoja pomoć odmah. Andrej će da napravi ogromnu grešku. Idi po sviti, Miki, objasnit ću kasnije. Krećem. Kokice, počni preobražaj. Da čuva i štiti. Dobro, uradimo to.
Oh, čoveče, ne ide mi ovo, koji sam luzer. Hajde, ne odustaj. Treba da se koncentrišeš i nastaviš da vežbaš. A ako ne uspeš, možeš da kažeš da si dala sve od sebe. Dobro, pokušat ću. Razbila si. Sjajno, nastavi, bit ćeš šampion. Da, bravo. Sve je stvar vežbe. Tačno tako. Hvala, Anđeli. Šta bih ja bez vas, devojke? Idemo mi. Idemo, vidimo se kasnije. Hej, da ti ne igraš košarku možda? Ko, ja? Da. Zašto ne ostaneš da vežbaš sa mnom? Možda da ti pomogneš meni. Bila si baš dobra. U basketu? Ne, ovo mi je prvi put, ali vežba dovodi do savršenstva. Šta ako neko nema mnogo vremena, a mora da poboljši igru? Treba da vežbaš. Ne razumem, sigurno postoji lakši način od beskrajne vežbe. A prečica? Znaš na šta mislim? Kakva prečica? Ne postoji prečica za marljiv rad ako hoćeš da budeš pobednik. Aha. Sve u životu zahteva posvećenost da bi bilo bolje. Posvećenost mora da postoji. Duži put se uvek isplati. To treba da znaš. Dobro, pokušaj. Da? I nemoj nikako da misliš na koš. Čuo si moje drugarice. Jedino je trud važan. Ima, ali šta kažeš? Da, kupit ću to tvoje piće. Dobra odluka, imaš pare? Mhm. E, stoj! Uhapšen si, bitango. Kako ste me uhvatili? Zahvaljujući dečkom. Ti, zar nisi hteo da kupiš? Ne, ne baš. Radije bih da budem zdrav. Andrej, uradio si pravu stvar. Ne, takvima kao što si ti, mesto je iza rešetaka. Da, bila sam u pravu. Znala sam da Andrej neće da me razočara. Pa, ovog puta je bolji pobedio. Spustiš toliko nisko da rizikuješ Andrejev život. Hoćeš li ikad da mi oprostiš? Šta mi se događa? Da li sam pogrešila u vezi s njim? Zar je samo crni pauk uzrok mojih osjećanja? Ili je nešto dublje među nama? Još sam zbunjena. Anđeli! Anđeli! Koji